Hvala i dobrodošli. Ovo je show Zdravo za vas sa vašim voditeljom Mirkom Kravatom. Naši gosti su Prljavi Miloš i Smrdljivi Stanko. Prljavi Miloše, izvolite, recite šta imate. Ja sam htio samo da kažem da ja jako prdim. Molim. Kažem, ja veoma jako prdim. Vi veoma jako prdite. Da. Zbog čega bi pobogu to rekli na javnoj televiziji? Šta ima dobro u tome da kažete? Pa ima dobro u tome što me ne boli cmar kad prdim. Pa ima, da, ne boli me obično kad neko tako jako prdi, boli ga cmar, ima problema, izlaze bubuljice, ali meni ne, moje kod djetinje. Kao šta? Kažem kod djetinje. Gospodine, vi niste normalni. Ne, razumem, to je klasično uskovno razmišljanje, ali ja želim da vam kažem da ja pričam o ozbiljnom problemu koji muči većinu stanovnika planete. I nema resnije, kad ja počnem pričam o tome, ljudi misle da sam ja budala, ali trebate da imate više razumevanja. Da, ja vas razumem, ali molim vas da se ostavite te teme. Ne, ja baš želim da pričam o ovoj temi, ovo je veoma ozbiljna tema i Da, razumem, ali... Ne, vi ne možete to da razumete, vi koliko razumem ste bili prvoga đubretar, vi nemate to obrazovanje. Đubretar ti jebo kevu. Pa ovo sad stvarno nema smisla, pa nasa to lici da mi mesate majku ovo, pa nasa. Zato što je kurva, gospodine. Ja stvarno ne razumem. Ti si mentalac. Ja ne razumem, ja pričam nečemu ozbiljnom. Ne, nemaš šta da razumeš, ti si mentalac. Vi gospodine ste seljačina, jedna obična neoteslana seljačina. Ko je bre seljačina, vepru jedan inficirani? Jebem li ti onu maturu drtinu što stenje znojava i diše u onoj buđavoj fotelji dok mi dahće na slušalicu. Dosta si ti pričao, prelazimo na sljedećeg gosta. Izvolite, recite šta imate. Šta radite to? Ja moram kad moram. Ja ne mogu da verujem. On se posrao na sred studija. Ja ne mogu da verujem. Jesam rekao, to je ozbiljan problem, evo vidite njega muci. Hoćete li nas prosvetliti? Baš sve zanima šta je to toliko važno da morate ponovo da kažete. Ima bubuljica u govnima, što znači da ih imaju u cmaru, evo pogledajte, ima. Nisu to bubuljice. Nisu bubuljice. Sam ti to belo na govnetu, šta je to belo na vrhu? Šlag na torti. Šta? Skloni se od mene, bre. Skloni se od mene. Ja pričam o ozbiljnom problemu, a vi me tako jebete. Ko će da me jebe? Gospodine, molim vas, zadržite barem trunku ponosa. Pa nećete više... Ćuti, o mentalcu jedan. Trljaj mi niplus da doživimo klajmaks, sad je dosta, ima da vas napunim olovom. Gospodine, spustite pištolj, ja imam uzi. Lupim te po guzi. Lupiš me po guzi, ha? Ja te lupim. I ti me lupiš po guzi. Lupim vam ga kevi. Dragi gledaoci, ovo je bilo još jedno izdanje talk showa Zdravo za vas. Hvala vam na pažnji i doviđenja.